Dobro večer. Evo, dobrodošli u još jedan novi serijal u kojem ćemo Nataša i ja pokušati prijeći Terrariju, ali na jedan, recimo, brži način. Ja nisam baš napravio dobar uvod, to jest uopće nisam napravio uvod u video kada smo igrali, jer Nataša zapravo nije ni znala da ja snimam. Tako da ovoga, evo sad ukratko ću objasniti o čem se radi, jel? O samoj igri, Terraria je izašla 2011. godine, developer je Relogic, praktički survival igra sa dosta kraftanja, dosta majnanja, kopanja, jel? Mislim, dosta se često uspoređuje sa Minecraftom, jel? Kao 2D Minecraft. Toliko je dobro napravljena zapravo da je jednostavno ona stoji za sebe, znači sama za sebe igra i ne bi se trebala baš ispoređivati sa Minecraftom, ali eto, čisto da se zna. Nataša je znači moja cura, ako neko ne zna, sad trenutno i zaručnica. I mi smo zapravo dosta igrali Terrariju. Znači ja imam oko 150, preko 150 sati, Nataša ima preko 200. Dosta smo igrali multiplayer i svaki put kada pokrenemo igru, jel, i krenemo iz početka, dođemo do jednog dijela gdje jednostavno treba dosta kopanja, dosta čačkanja i onda nam opadne motivacija, opadne nam ono zanimanje i odustanemo. Znači pređemo svaki put 60-70% igre i stanemo. Tako da, čisto da ne krećemo opet iz početka, dok opet Terraria, znači developeri konstantno dodaju nove stvari, znači stalno ima nešto novo i stvarno se širi dosta igra još i sad. Nismo nikad vidjeli taj kraj i zadnji dio igre, tako da smo odlučili jednostavno preskočiti taj uvod i Nataša je napravila, pošto je ona sad već dobra, ima level editor, jel? U kojem se doslovno svijet može srediti kako se hoće, pokrenuti određeni eventi, bosevi, neću sad ništa spojlati, jel? Ona je to sad sve pripremila doslovno da mi možemo ući i spremni smo ono malte ne za samo boseve redati. Tako da eto, to je čitanje recimo, ali ne znam, kažem, toliko smo puta već to sve prešli da jednostavno nam se ne da, htjeli smo vidjeti samo taj zadnji dio igre i eto, to ćemo i napraviti. Ako nekom to ne paše, naravno, jebi ga, šta da kažem. To je u biti to. Doslovno će se vidjeti dijelovi gdje ćemo mi izlaziti iz igre i sređivati lika, namještati, dodavati nove stvari, tako da ono, tako ćemo igrati, jel? Čisto da se zna. I to je u biti to. Neću više duljiti, idemo u video. Isuse. Hello. Oj. Vidnje. Ti to u vjenčanici. Jesam. Oj, event. Boš fora izgleda. Hvala. Kak' je ti to za eko? Čekaj samo malo. Pa to mi je balon. Vidim. Čekaj samo malo, samo malo. Ne mogu se ništa pohvatati. Kako da... Znači, sakrim, aha. Visible. Eto. Tako jebite. To će vam. Isus, da izgleda... Jel da izgleda kao da imam grudnjak, onako neki? Da. Vjerovatno si krivog karaktera uzeo. Koji kurat. Pa ovoga... Aj, dobro. Makni se. Dobro. Isus te. Odlično, to kad te naljutim. Upadaj. Čekaj. Brže. Ajde. Ušao u zid. Ja ti prvo uključiš tude, nemoj stajati dolje. To jest ako stojiš, nemoj stajati uz zid. Dobra. Jer ako si preblizu, onda te damage-a. Ovako kak si, ja mislim, vidiš. Da. Pa vruće bude ovoga. Odlično. Je li to peka zapravo? Tu stavimo... Tu nam je za meso. Ojebem, dobro, super. Ovdje isto nemam pojma kako su ušli preko, ali dobro. Vjerojatno kad smo bili odaljeni. Spavne bi se vjerojatno. Da, uglavnom isto sam stavila da se mora otvoriti više. Alo, vrati se nazad. Sad se vrati lijepo nazad. Nije dovršeno, sve vrati nazad. Evo ga, dobro. Vidiš? Tu ima mala sklopkica, joj da upališ i ugasiš. Aaaa. Ujebote, predobro.
Tako da smo osigurani, epik. Vidio ovoga smo ostavili vani. Puca on. Pa sad ti NPC brane. A pre dobro. Ajde, ostavit ću neko uđe. Eto to tak izgleda kak izgleda. Lift bok te imamo. Da. A pre dobro. Dobro. Gdje je moja soba? Kaže... Nigdje. Na podu. Ovaj... Ovaj... Čekaj, ma bez veze sam sve namještala. A ovo no, tu, znači, ako bude goblin, onaj invasion ili nešto tako, samo doslovno ti u jedan, ja u drugi aktiviramo i mrtvi su. Super. S one strane nisam apsolutno ništa uređivala, s ove malo jesam. Dođi. Samo sekund, malo organiziram ovaj. Ajde. Volim lijepo. Opa, arena. Arena. Finese cvjetiće. Nice. Ovaj, da. Ne. I to je to. Neka. Mora biti lijepo kad ubijamo tu čudište. Da. To je to, ovaj, nisam, kažem, ništa stigla. Da, pa dobro, super. Aha, spavne se laganije ni ovi mrčanti. Mm, stavila sam da smo sve ih našli, zato da, dolaze. Da. Dobro. Evo, vatromec. Krećemo. Joj. E sad, jel idemo prvo ovoga odmah dolje ili kako ćemo, šta ćemo? Pa možemo vola odmah, ili ćemo pričekati još malo da ubijemo ovaj oko. Aha. Mislim sad će noć, pa možemo... Čekaj, ali imaš to za aktiviranje oka? Imam, imam. Dobro. Sad će noć, tako da nećemo noć. Morat čekati. Totalni je mrak, dobro. E tak, sad se vratne. Idemo na ovaj, jer noć je. Može. To se promijeni glazba, jel ovoga? Da. Iako ne zvuči mi ko noć. Pa ni meni baš još. Možda zbog kiše. Ja ne znam. Aj, pričekat ćemo 8 sati jer onda je sigurno noć. Kak je ovo kiša, Branić? A pa ubila sam ovoga... Slajma što nosi kiša. Čak sam smislila bolju jednu šemu, tako da ću zapravo srušiti ovo drvo, najvjerovatnije. Zašto? Zato što sam smislila bolju šemu, bolju obranu. A da, pa možeš ga ostaviti tu, a da pokraj ovdje napravi. Mislim, vidim da si ovdje čistila ovaj prostor. Da. I mislila sam tu još svašta nešta. Da. Ovaj, sam kažem, to sad mi dosta vremena oduzima. Pa dobro. Za sad još kao ne traje. Da, aha, to ti gađi. Ja gađam. Znači, šta ovako, oko tu pobjedimo i šta onda? Koji je dalje plan? Ne znam, otići u Crimson Dungeon ili? Tamo. Ili to u Crimson, da. Jel tamo možemo, šta moramo? Crimson ima jedan usput, možemo onaj Brain i onda s toga otići u ovaj, kak se zove, u Dungeon. I iz Dungeona odemo ovo lubit. Da. A, i to, onda, to su onda ti glavni... početni. Da, u Crimsonu kakav je šema za spavnanje? Listo ima... samo razbijemo onaj... Razbijamo i dalje. Okay. To jest ovdje je sad srce, a ne orb. Da, okej. Okay. Ja mislim da je sad definitivno mrak. Da, vjerujem da. Nice. Nisam ni pitala da si spreman jer mislim ovo je... A mislim ništa. Da... ovo prolazi kroz njega, to sam i zaboravio. Čak i duže treba nego što sam mislio za killar ga. Morat ću se nekako pa bolje organizirati. Pa znaš da on ima dvije one. Da. Ma kad se sjetim kuk... Ne, nemoj predaleko, dođi vam. Uh-huh. A vidi ti se petao ovaj uzeo. Pa to je onaj... Nije to pet, mislim to je onaj za spavnanje. Da, summoning onaj, da. Pa imba smo ono nalazile već, njega smo imali. Joj, vem ti, nisam stavio ovaj bee gun, ali dobro, ajde. Dobro, ja ću sa bee gunom, ti imaš i pištoljčić, ja imam bee gun. Dobro. Imam oboje hrpu ovoga... metkova. Da. Erova. Metaka. Dobro. Ajde, doći, metak jedan. S te strane, a kroz tebe još ne vidimo. S te strane je dungeon.
Ovaj moje je puno dalje nego što sam mislio. Opa, opa, nije, ne vidim ništa. Pa da. Evo ga. Zaboravila sam na to. Da. Jebem ti. Da. E, hook koristi. Sa, e. E. Joj, da navikne. Aha, aha, gdje miš, tu je i ovaj hook. Da. Morat ću se stvarno naviknut na te neke stvari. Da. Sad smo malo ispali i što sa... Pa nismo ovo igrali pun klinac. Ono, igrali smo Starbound. Vistorm, kao. Da, vi stvarno. Jel nas nosiš, šta? Pa ne znam, nisam gledala. Evo nas, u Crimsonu. Bog, to što dobro izgleda. Jel da? A. Zaboravio sam, pa da. Jesi ti na kraju napravio torča? Pa jesam, postavljao sam putem, ali ovoga... Sad recimo više nemam, 15 sam uspio samo napraviti. Aj ti izađeš, jel ti imaš slime koji? 16. E super, napravi onda koliko možeš. Da. Jel imaš drveća? Da, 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 napravit ćemo makar tamo u onoj areni kao da se bojimo. Borimo. Se bojim, da se ne bojim. Da, baš. Dobro, ovi nam krutebo, ne mogu ništa. Evo tu je oltar, by the way. Put, di ga je? Tu. Aha, ovo? Da. Zove se. I sve ovo tu. Ima i srce, samo što vam ne treba. Oh my god, zvukovi. Ušit. Dobro, imamo onaj... Evo ga, srca su tu. Da, evo tu ima 330. E sad ovo je taj veliki dio. Ja ću malo staviti ovih... wooden... platforme one, da zatvorim. Aha, može. Jis napravila ovaj... Aha, šta je sa zvukom? Šta je sa zvukom? Pa creepy je. Aha. Ali ti čuješ to? Pa čujem da ovo, a mislim... To su valjda namjerno tako, eto. Da bude zajeban, oh nice. E ta. Hajdem porukat ove. Ovo je sasvim dovoljno. Da. Čekaj, još ću tamo jedan stavit. Ovako malo da imamo. E, tako, super. Znaš šta ja nisam uzela? Šta? Pickaxe. Ja imam, jel nije hammer za ovo? Ne, hammer ti je za izmjenu, znači, hoće ti biti koste penice ili... Znam, ali ja sam mislio da se hammerom ovo razbija, ovo srce, ova. Pa nema veze, ali prije sad sam zeznila ove... Ove podne. I ne mogu skinit, kužiš. Aha, dobro, jebeš. Ovaj, da osvjerli tu malo pa ćemo rokat. Mogu jednu. Aj. Meteor landed. Aha, pa dobro da, znaš da bude ovoga, nekad se neš dogodi. Da, da. Mi moramo rokat dok ne bude ovaj... Evo ga. Brain. Al tu ude? E jebeni, kako sam si ekvipao bez veze ovo. Ovako ćemo rokat. To. Dropa on dosta i mane. Nice. Oh, achievement. Da. Pre dobro. Nismo ovoga ubili otkako su ono ubacili achievemente. Očito da. Oću još kojeg, mislim. Ajde, rokaj. Njih može više se, da. Da. Ovdje više ni nema, dobro, meteorit. Jebate, valjda neće past na kuću, jel može uopće past? A može. Na kuću, da nam padne. Da, da. Još nam je ovaj... Bog te, ovo drve, ta kuća. Oh my god, goblin army. Ajmo, spavljaj se nazad. Telefon, zovi kuću, zovi. I zauzmi jedan. Samo se izraš telefon. Da. Ja ću u ovaj drugi. Znači, samo drugi gore.
Ne, dobro je. Aj, dobro, može. Ove, otvoriš... Fuck. Kako se vrata zatvaraju? Imaš desni klik samo ovo, jel? Da, e. Dobro. I to je to. I palimo gasima, jel? Stalno. Jep. Dobro. Ali mi ne možemo izaći odatle nikako, jel? Pa možeš. U tu sekundicu. Evo ga. Ha. Da. Dobro, ajde. Koliko? Pa dobro, oni su approaching tek. Oni će doći za da, neko pa, vrijeme. Da, da, pa ćemo se pripremiti do onda. Da, da. Dobro, ajde sad da ostavim. Jebem ti konstantno, znači stišćem inventory krivo. Aha. Dobro, ja čak i ne. Sto igara, ono... Da. Svako je različito. Evo ih, evo ih, evo ih, vidiš što dolaze. Ujebem ti, ujebem ti, da, da, da. Znači, zatvori vrata. Možeš izaći, uši. Morat ćeo se, da, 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 više. Joj, da, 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 ova. Ali, dođi, izađi. Dobro. I ona samo ako se stvori, mi ovako pokosimo i to je to. A čekaj, ja mogu i... A ovi idu... Eto ti. Aha, mogu znači izvana ovoga. Da, da. Samo bitno, budi dolje da ne skaču prema gore. E, vidi, ovdje ti iza. Da, okej. Aha, misliš, da, pa čekaj onda jebote. A ne mogu jebote. Ja vidi, ti sam samo gala. A, bok te, šta je gore, ni ne mogu. Okay. Čekaj, uzjebao sam se sad malo. Čekaj, ovo automatski radi, taj... Vatra, da. Da, da, svaku aha, sekundu, da. Da, okej. Okay. Ja sam mislio da moram ja stiskat, kako se siđe s ovoga? Kako se siđe s ovoga? To stisni space. Aha, da, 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 okej. Okay. Oh my god. Jebote, health. Healaj se. Da, ovo nisam dobro baš osmijel. Ne možemo proći mi. Da, da, da. Znam, zato mi je bolja ona šema što sam ti rekla da sam drugo smislila. Tako da, da. Ću to napraviti. Jer ovo sam na brzinu napravila čisto. Da, da, pa dobro. Ja još nemam pickaxe, ne mogu kući ništa makniti. E, ovo malo ovoga silaženje ne ide baš. A znam. Dobro, dobro. Dobro, bitno da ovi umiru laganini kroz tebe pogledaj ovo. Mislim, sad bi 100 godina ovo, sad samo dilaš se s ovima. Da. Dobro. Cleared. Aha, fino piše dolje koliko je ovoga još treba. Da. Dobro, ajde, a jebi ga, nismo testirali ništa, pa nismo lazati. Pa nismo, da. Ali dobro radi ovo jebote, piči po njima ko luda. Ali sad pa, kad dođemo tamo... Pa koliko holda i sve ima, da. Mislim, sam prođeš kroz to i... Baš. Dobro. Kućica ova će... Mislim, nema nikakve koristi, definitivno. To... Zato ju ne bih htjela ni zadržati. Da, a baš foro izgleda. Mogu čisto ostaviti je za ove, kako se zove, NPC-eve. Da, da, da. Pa eventualno to, da. Evo ga, gotovo. Nice. Dobro, moraju još ovi izginiti koji su tu. Mhm. Sad će oni brzo. Jebote, praši ta vatra po njima, dobro. Mhm. Evo, odustaju. Ja, ovdje je gotovo. Jesus te, vidi para, vidi svega. Dobar, znači, cijeli gold i nešto sam skupila. Da, pare, bok te, to si nismo jedin. A dobro, to nije toliko bilo. Pa ni ne treba. Dobro, vidi što sam vam oštetili. U bitki, bici. Da. A kažem, eto, sad smo isprobali, uglavnom sa flame-om. Isto imam doslovno šemu, znači kako da napravim taj fortress, jel? Mhm. Dobro. Da, a bit će bolji. Super. Odo ja dolje, aj bok. Gdje? Sad odmah idemo na bossa, jel? Na... Da, da. Isus te, što ovo piči? Mhm. Isus te, što ovo fino. Kako ste, jesi to copy-paste ili si morala majko mila klikat? Napravila sam i onda sam samo copy-paste. Aha, dobre. Znači dio, ja sam napravila, što ja znam, pet tih
Da, da, kužim i onda jer, samo da. Pattern. Ali svakako, majke ti pogledaj koliko to. Da. E, čekaj, stani. Uoo, što je ovo? Ovo nam vodi do ovoga, onog dungeona kojeg nismo obavili. Aaa, super. Znači da ga ne moramo tražiti, s tim se zezat, predobro. Znači... E, a sad idemo još dolje. Može. Jebote. Što fora izgleda, ovaj paralaks. E, tu. Ono dolje je doslovno, znači sam tu samog dna išla. Aj čekaj, sad samo malo, nemoj ništa. Nemoj još bacat. Ne. Samo da si organiziram malo ovaj... Aha, stvari. Stvari, jer... Dobro, imp je tu, znači on je miran. Ne znam koliko traje ovaj obsidian potion, ajde odmah ću ga roknuti jednog. A nemoj, to će on prije nego što... Dobro. ovdje nemaš apsolutno ništa, kužiš. Doslovno je ovako cijelo vrijeme do kraja. A dokle? Aha, moramo doći do kraja prvo. Pa, znaš da zid ide unazad, ne znam ja koliko će nama trebati. Istina. Dobro. Laganini pić. Pića. Nemaš. PvP, te stavim. Nisi, jesi ušao u kopru? Sa vjenčanicom me bija tu, bok te. Ja bježi. Ćut. Šta, jesam ušao? U pv... ovaj... Da, nisam. Koji smo? Plavo. Viš što piše sa strana. Sa strane. Detected nearby. I tako bude ako ima nešto drugo. To je sve na mobitelu, jel? Da. Po mobitelu vidimo. Ha, fino. A ja ne znam šta je to s tobom i s tim topićem. Nemam pojma, majke mi. To je izgledalo ko ovoga mornarsko kao odjeljce. Je izgledalo doslovno ko grudnjak da imam. Samo provjeri da li si stavio male ili female. Možda ti je ušlo na female pa zato. Ne znam. Eto, sa ženskom kad igraš. Kad te lupi, jel se čuje Pa nemam pojma, nisam to oslušao. Aj čekaj, ovdje sam imun na sve. Ako ću ono kao, čekaj. Čekaj. Evo ti, ajde. Joj, žensko si. Žensko, ej. Evo te led. Dobro, to možeš promijeniti isto u onom editoru, na stranici onoj. Pa li ti smeta što sam žensko? Da. A jebem. Dobro. Promijenit ću spol za tebe. Neću se. Još ovo nisam isprobala. Da, ja ne nemam neki tako. Ja imam ovaj ludi pigan, on mi je predobar. Aha, evo nas. Eto, on možemo ovdje ubaciti. Ajde. S ove strane dođi. Ja, znači, nemam pickaxe. Horniš. Ne mogu vjerovat kak sam. Čekaj, da... Ne! Šta? Da iskoristimo poušene. Aha, dobro, ja samo sređujem ovu ruku. Znači, archeri... Ne! O, mačko. Archeri... Vidiš što ima fino rupu, jebote, onako. Da. Za obacivanje. Što najbolje, to sam i napravila, bila tamo, a... Propade. Di tam? Pa na poslu. Aha, na poslu. A dobro, šta je tu? Čekaj. Ja sam spremna. Aj, brzo. Možda ja nisam. Pš. Ne, ko te piti? Može?